і добре дійшли пливих мій, Іречка з Децу. Ове, проводиться Іванович. Стефане, зашто ме тако гледаш? Да си још увек лјуд што сам ти заказао на састанак, хтео сам само најбоље за тебе. Ти си хтео најбоље за мене, како да не, ја нисам ни хтео састанак, а ти си ме слагао. Ако ни испало како треба, могу још једном да покушам да вас саставим. Можда ће ти дати још једну шансу, могу да је питам. Ено је тамо назад стоји, видим да је све време гледаш, ти си се заљубио у нју. Стефане, зашто си данас tako irritantan, ja nisam zaljubljen. Pogledaj ko stoji pored nje, njega sa vreme gledam. Kako? Misliš na onog dečaka sa naočarima? Ne, Stefane, ne mislim na njega, zar ne vidiš Martina? Mog brata od tetke šta radi ovde kod nas? Stefane, da li vidiš Fata Morganu? Da li ti nije dobro? Mislim da treba da odeš na sastanak. Ja ne vidim Martina, ne vidim tvog rođaka. Želimo da idemo na igralište? Da li želite vi? Ne, ne mogu sad, jer nekog posmatram. Moram to da radim, ali nije ni bitno. Stefane, vidim da me gledaš. Šta želiš od mene? I ja bih mogao to od tebe da pitam. Šta radiš ti ovde kod nas? Tačno, on ide u našu školu. Stefane, to i tako ne možda shvatiš. Tražim nove radnike za moju firmu. Ti se ne uklapaš u profil. Vidimo se posle. Jao, šta sad opet hoće? Opet je tako umišljen. O kom poslu priča? Stefane, znaš šta? On uvek misli da je u svemu najbolji. Mi ćemo otvoriti našu sobstvenu firmu. Da li misliš na neku firmu? Šta želite da radite? Da, imat ćemo vrlo uspešnu firmu. Koja će nešto ćemo raditi. Stefane, malo sam razmišljao. Znaš li šta smo mi? Šta smo? Mi smo đaci. Da je to, ali mi smo veoma smešni. Mogli bismo tako da zarađujemo novac. Razumem nešto kao klovnovi. Ti ne moraš da se šminkaš. Da li me razumeš? Da, ne. Šta si mislio s tim? Širit ćemo smeh svuda oko sebe. Mi smo proizvođači zabave. E, o čemu se radi? Mogu li ja da učestvujem? Žao mi ima, ali ne može. Ne možemo da te plaćamo. Stefane, znam da smo smešni, ali kako da zarađujemo novac na taj način? Nisam siguran da to može. Ako vam treba neko ko je zabavan, ja sam najzabavnija osoba na svetu. Da, Ema, ti si baš zabavna, zato neću da te zaposlim, zato što si previše zabavna. Treba bih da pitam Anu. Šta rade ovi ovde? Zdravo, ti si sigurno Ana Jovanović, ja sam Stefan, ja sam generalni direktor firme, mi smo proizvođači zabave. Dobro si čula. Stefane, ti imaš svoju firmu? To je nemoguće. Treba mi tvoja pomoć. Želim da svi čuju za moju firmu. Želim da to objaviš na internetu. Napiši neki oglas. Tako da svi čuju za nas. Mogu to da uradim, ali nisam tačno razumela kako se zovete, proizvođači zabave i koji broj telefona da upišem. Kako bi bilo da upišeš svoj broj telefona? Bićeš sekretarica ili menadžer. Ali ja sam direktor. Stefane, nema ništa od toga. Sigurno neću upisati svoj broj telefona. Pa dobro, onda upiši naš broj fiksnog telefona. Stefane, tvoja ideja je sjajna, ali ja sad moram kući da radim domaći. Ne, ne, to ne dolazi obzir. Taman je sve krenulo. Ana već piše oglas. Tako da ćemo biti uspešni. Da, Jelena Jovanović kraj telefona? Ko je to? Koga želite da čujete? Ne, ja ovde živim sa svojom porodicom. Jo ne, mama će sve da uprska. To je naš posao, moramo da zaradimo pare. Mama, ja ću preuzeti. Da, Stefan, kraj telefona, ja sam direktor firme. Nešto nisam to shvatila. Da je to bio neki drugi ili drugarici škole? Stefane, dobili smo naš prvi posao. Zaradit ćemo pare danas. Kako, pare? Nisam to očekivao. Onda ću svakako učestvovati. Stanite, šta sad dešava? Stefane, možeš li da mi objasniš ovo? Žao mi je, ali ja sam započeo svoj posao, nemam sad vremena. Žao mi je. Deca imaju takvu bujnu maštu, nadam se da to samo igra. Mislim da smo na pravoj adresi, zar ne, Stefane? Stefane, sad sam se malo unervozio, šta ćemo da radimo, da pričamo viceve? Stefane, ne moraš da budeš nervozan, ti odlično pričaš viceve. Zdravo, ko ste vi?
Nisam vas očekivala na mojoj žurci. Zdravo, ja sam Stefan, a ovo je Stevan. Mi smo proizvođači zabave. Jao, proizvođači zabave? Rekla sam svom suku da angažuje klovnove. Moram vam jedno reći, mi smo bolji od klovnova i to mnogo bolji. Došli su dva dečaka, ali vi nemate ni crveni nos, nemate ni priku, ne nosite kostim. Šta kaže Ajkula nakon što je pojela surfera, znate li? Lepo ste servirali na poslužavniku. Šta na poslužavniku? Jao, pa to je tako smiješno. Dobro, vi ste dobili posao. Uđite, dobrodošli. Tamo pozadi su gosti. Služite me, došli su zabavljači, bit će smeha. Stevre, ti ješ na levu stranu, a ja na desnu. Pričat ćemo viceve. Izvinite, mogu li da vam se predstavim? Ja sam Stefan. Da li želite da čujete vic? Pa naravno, rado. Zašto da ne? Otiše jedan čovjek od doktora i kaže mu, doktore, imam osjećaj da sam suvišan. I doktor kaže, sledeći. Jeste li razumeli? Da, da, sledeći. Ako želite još jedan vic da čujete, dođite do mene. Zdravo, ja sam Stevan. Ja sam zabavljač. Da li želite da čujete vic? Pa naravno. Kaže Perica tati, došao neki čovjek i traži dobrovoljni prilog za bazen, a tata kaže, pa daj mu čaše vode, razumete li? Jo, pa to je baš smiješno. Da li je vic toliko dobar? Nisam to znao. Irena kaže da moji vicevi nisu smiješni. Ova žurka je tako sjajna, ovi zabavljači super. Dobro, ovaj vic sam čuo od svog oca. Moja žena me je zamolila da joj pružim njen balzam. Greškom sam joj dao super lepak i znate šta? Ona još uvijek ne priča sa mnom. Ne znam zašto. Najbolji vic ikada. Pričajte dalje. Mi smo proizvođači smeha. Ako želite još neki vic da čujete, samo dođite. Stevane, da budem iskren, ne mogu da se setim. Nijednog vica više. Ni ja ne mogu. Ali vidiš li, neki već odlaze kući. Žurka će se završiti uskoro. Ovo je najzabavnija žurka na kojoj sam ikada bila. Baš super. To me raduje. Vidimo se uskoro. Sjajna žurka. Da, i ja tako mislim. I ovi vicevi bili su fantastični. Odlično je bilo. Jelena, gde je Stefan uopšte? Dobro pitanje. Otišao je negde sa Stevanom. Ne znam gde su otišli. Možda na igralište? Ne, mislim su dobili prvi zadatak za njihovu firmu. Kako molim? Kakva firma? Stefan ima firmu? Da, i meni su htjeli da prime. Nisu ni morali da im plaćaju. Ovaj dečak samo gluposti pravi. Kako firmu? Da je to moguće? Zdravo, stigao sam i obogatio sam se. Stefane, dođi i moramo da popričamo. Došao je? Stefane, gdje si bio i odakle ti novac? Pa, Stevan i ja smo osnovali firmu i zaradili smo novac. Bili smo na jednoj žurci i pričali smo viceve, to je sve. Stefane, zar ćeš da budeš kao tvoj brat Martin i ti sad imaš firmu? Stefane, rekao si da sam ja sekretarica. Da li ću dobiti ja jedan deo novca? Ana, možda radiš kod nas. Baš dobar vic, nećeš ništa dobiti. Stefane, nije tako lako voditi firmu. Ne možeš da osnuješ firmu tek tako. To je bio moj prvi i posljednji put, jer ne želim to više da radim. To sam samo radio zbog Martina da bi me video. Jo, svašta. Šta, firma se već zatvorila? Da, firma već ne postoji. Hteo sam samo da dokažem da mogu ja da imam firmu. Ostaću dete, neću više da radim. Vidimo se sljedeći put.